se dešava? Zar vi ne vodite računa o mojoj biljci? Ne brini, Vanessa, sve je pod kontrolom. Možeš da nam veruješ? Verujem da je ovo možda upravo ono što tražite. Da li je to ono što ja mislim da jeste? Jeste, Eldora, upravo to. Nekada davno, 7 predaka svih vila prešlo je iz sveta legendarijuma u stvarni svet. Sa sobom su doneli ove magične štapiće koji se drže moć Mitiksa. Vile su postojali i u svetu legendarijuma. Naravno. I odatle su putovale u sve svetove univerzuma, uključujući i zemlju. Zadivljujuće. Smem li? Prema legendi, nemoguće je uzeti ih u ruke, sve dok se vila ne dokaže pred štapićem. Borili smo se protiv svih čudovišta koje postoje. Mislim da smo nešto ipak dokazale. Hajde da pokažemo malo poniznosti. Ovi štapići se drže ogromnu moć. Ali ti si njihov čuvar. Možeš da ih nam daš, zar ne? A žao mi je. Ili ipak ne? Zdravo, štapići. Čime bismo mogli da vam se dokažemo? Nevolja! Hajde, sestre, da napravimo malo štete. Ovo je prelako. Vile! Kao kraljica zemaljskih vila, zahtevam da odete s mesta! Šta kažete, sestre? Maja! I ja isto. Magične vinksice! Blooming! Bloom! Vila znajevog plamena! Lejla, vila talasa. Flora, vila prirode. Stella, vila sjajnog sunca! Tekna, vila tehnologije! Mjuza, vila muzike! Oh, sada je moj red! Hej, Triksice, nadam se da znate u šta se upuštate. Mi imamo novu vilu. Navalijaj si! Veštice, pokažite svoje moći. Uništite vinksice! Čekaj, o da, kako beše ona čin koju sam volela da koristim, o da, prirodni twist! Odlično, Eldora! O ne! Hajde, brzo! O ne! Veštice su ušli u školu. Moram da ih zaustavim. Ma hajde, samo hoćemo da se malo igramo. Jel to tvoj najbolji potez? Vi, vile, ste tako slabe. Vulkanski napad! Ha, misliš da to može da nas zaustavi? Ne! Bežimo odavde. Uživaj za sada, Bloom. Izgleda da Triksice ne žele da podele svoje moći sa tobom. Kako ćeš me onda osloboditi? Imam ja nešto drugo na umu. Nešto još jače. Bloomin zmajev plamen. Dosta mi je više ovoga. Promašaj! Evo ti na! Dobar pokušaj. Napad magične loze. Svetlosni spektrum!